Ako ne može da trči, ne može da igra. Pada i taktika, pada sve uvod. Ola! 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 Reci Baljic da se ne zajebaju! Pa je onda Šabićevo šanse. Nova prilika i da vidimo 1:0 za Bosnu i Hercegovinu. 1:0 za Bosnu i Hercegovinu. Hasan Salihamidzic. Vidimo sada, velika je prilika za Bosnu i 2:1.